Dr. Vladimir Orlić. Zahvaljujem. Konkretno po amandmanu, gospođo predsednice, u prilog apelima da se rasprava vodi na taj način. Vašim, a i kolega narodnih poslanika, među kojima ima i predlagača amandmana, mada je interesantno da su se oni sami najmanje ponašali na taj način danas, da se ne zadržavamo na ovoj opasci. Amandman na član 4. Prvog predloga zakona o kom raspravljamo danas. Puna 3 časa i pola četvrtog, od kako smo počeli raspravu na ovu temu. Od kako sam prilikom rasprave o amandmanu na član 1. ukazao na suštinski problem današnje rasprave, bar one koju vode predlagači amandmana i demonstriranog pristupa. Mi nismo čuli ni do tada, zbog čega sam intervenisao, a nažalost ni od tada, u ova puna 3 časa i pola četvrtog, nijedan jedini razlog zašto treba odbiti ovaj rebalans, zašto je nešto u sadržaju ovog rebalansa sporno. Ne. Mi smo samo slušali načelne priče o tome zašto nije dobro da mi uopšte razgovaramo o rebalansu. A da li je nešto sporno u predloženom tekstu? Neće biti. Da je bilo sporno, čuli bismo to danas. I voleo bih da to čujem u nastavku rasprave po amandmanima na ovaj zakon, ali izvinite mi na tome, osjećam skepsu napred. Nismo čuli do sada, ne verujem da se neki novi razlog pojavio u međuvremenu. Doduše, pogrešio bih da ne napomenem da nismo čuli jedan polu razlog. Pomenuto nam je danas da bi bilo dobro da odbijemo ovaj zakon u celini, odnosno da usvojimo sve amandmane sa tekstom briše se i na taj način eliminišemo zakon. Zašto? Jer ćemo time, kako beše formulacija, kazniti ili upozoriti vladu. Zbog čega? Bilo nam je najavljeno, čućemo dva argumenta. Kao prvi, predstavljena je tvrdnja da postaje otvoreno pitanje da li je ovo što sada kaže vlada u ovoj kalkulaciji, u ovom rebalansu tačno, to nije sigurno, pošto nije bilo sigurno, nije se pokazalo možda kao tačno ono što je bilo prikazano u oktobru. I sad predlagač amandmana koji ponudi ovako obrazloženje ne ponudi jedan jedini dokaz, ali konkretan materijalni dokaz, a zašto ovo što je prikazano u tekstu ovog zakona o izmenama i dopunama ne bi bilo tačno. Da li bi neko ko ima argument, pritom je politički radnik, propustio priliku da ga iskoristi? Da li bi neko ko može da stane iza svojih reči materijalnim konkretnim dokazom propustio da to uradi ako to ima u rukama? Siguran sam da ne bi. Pa zašto to onda ne uradi? Zašto ne pokaže u čemu je problem, šta je sporno, gde to vlada nije u pravu? Gde to vlada greši kada predloži ovakav tekst i ovakvu kalkulaciju? Ostaje obrazloženje samo zato što nema šta da kaže. Drugi argument nismo ni čuli. Pozivanje na 4 tačke ne govori ama baš ništa u kontekstu ovoga o čemu pričam sada. Šta je sporno u vezi sa tekstom i predloženim rešenjima rebalansa? Da li smo danas čuli da je ukazano na jednu jedinu materijalnu grešku u prikazanim umanjenjima koje se mogu postići na ime rashoda koji neće biti realizovan? Da se kaže, evo, na ovoj poziciji nije dobro zato i zato. Nismo. Da li smo čuli jedan jedini predlog, a kako bi to na taj način oslobođena sredstva mogli da upotrebimo bolje, efikasnije, korisnije? Da li smo čuli šta bi to bilo korisnije? Koji bi to iznos bio bolji od predloženog za bilo subvencije za poljoprivredu, bilo amortizacije na ime zaduživanja, bilo regulisanje statusa radnika u firmama u restrukturiranju? Nijedan jedini predlog. I kad podvučem crtu na sve to, dame i gospodo, ja mogu samo da zaključim sledeće. Da smo puna 3 časa i pola četvrtog danas proveli u raspravi koju su inicirali predlagači amandmana samo zbog potrebe da se u puna 3 časa i pola četvrtog sluša načelna, verbalna osuda vlade, da se slušaju komentari na temu da li su reforme reforme, da li su efikasne, da li je vlada u pravu ili nije. Nijedne jedine reči o sadržaju rebalansa. I na to su predlagači imali pravo kroz stvaranje prostora za sebe u vidu podnošenja amandmana. U redu, pošto su vrlo lepo iskoristili to svoje pravo u puna 3 časa 30 minuta načelne političke priče o vladi, reformama i tako dalje, ja bih pozvao da u nastavku rada danas pokažemo malo više ozbiljnosti, malo više zrelosti,
i ponašanje prikladno onome što radimo. Naprimer, time što nećemo odbiti ovaj zakon o izmenama i dopunama zakona, već ćemo ga podržati. Naprimer, tako što ove amandmane nećemo da usvojimo. Hvala vam. Doktor Kori,